Mladi vozači jedna su od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju, te je sa njima neophodno dodatno raditi. Upravo zbog ove činjenice već peti put za redom realizuje se projekat semaforizacija u okviru koga mladi kroz edukaciju i kvizove stiču nova znanja o saobraćenim propisima, ali i stiču osjećaj odgovornosti prema sebi i drugim učesnicima u saobraćaju. Ove godine projekat je realizovan u tri srednje škole u Novom Sadu. Srednja ekonomska škola Svetozar Miletić, gimnazija Laza Kostić i tehnička škola Mileva Marić su škole koje su ove godine učestvovale u projektu semaforizacija. U prethodna četiri izdanja projekat je obuhvatio više od 1800 maturanata, koji su prema nekim istraživanjima kao mladi vozači jedna od najugroženijih kategorija u saobraćaju. I ove godine maturanti su imali priliku da se informišu o svim rizicima koje učešće u saobraćaju sa sobom nosi. Pa naučit ću se sigurno nešto novo o bezbednosti u saobraćaju i dosta će mi značiti kao jedno važno iskustvo. Pa naučila sam da treba precizno da vozimo i da vodimo računa u saobraćaju. Pa naučili smo mnogo toga. Pre svega prijavili smo se jer mislimo da je zanimljivo učestvovati. Nije nam bio cilj da pobedimo, ali eto, osvojili smo, naša grupa je osvojila prvo mesto u ovoj školi, pa vidjet ćemo sad šta će dalje biti. U svakom slučaju, drago mi je što smo se prijavili i nadamo se najboljim rezultatima. Osim Gradske uprave za sport i omladinu i Kancelarije za mlade grada Novog Sada, realizaciju projekta podržali su i Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i javno-komunalno preduzeće Parking Servis. Agencija za bezbednost saobraćaja kao nacionalno telo podržava ovakve akcije i svakako podržava sve inicijative lokalnih samouprava. Centar za promociju bezbednosti saobraćaja petu godinu realizuje akciju i to svakako daje doprinos činjenici da smo u zadnje dvije godine imali smanjenje za 50% stradanja mladih. Trajni cilj Agencije za bezbednost saobraćaja jeste da smanjimo taj broj poginulih i stradalih mladih ljudi, ali i stradalih svih drugih kategorija učesnika u saobraćaju. Bezbednost mladih generalno i u saobraćaju i na internetu i vršnjačko nasilje su teme koje u svakom slučaju su od velikog značaja. Sama semaforizacija, pošto je već i peti put se održava, pokazuje jednu vitalnost i pokazuje da je ovo odlična prilika da se proveri znanje se o učesniku u saobraćaju. Zaista bismo želeli da svaki grad i opština u Srbiji ima ovakav koncept i ovakav vid edukacije, naročito za mlade, i kada bi svakim ovim projektom spasli barem jedan ljudski život, ovaj projekt bi bio zaista jedan od najkvalitetnijih projekata u Srbiji. Mladi srednjoškolci koji su prošli obuku imali su priliku da na testu znanja upriličenom na proslavi povodom završnice projekta pokažu šta su tokom edukacije naučili. Kviz je način da se pokaže kakve rezultate ovaj projekat daje, istakli su organizatori. Saobraćajne nezgode su nešto što je svakodnevica na našim putevima i mi se iskreno nadamo da time dajemo svoj doprinos rešavanju ovoga problema, da će one stvari kojima smo ukazivali mladima tokom naših programa im ostati negde u sećanju i da će o tome voditi računa tokom čitavog života sve vreme dok su u saobraćaju. Osim projekta Semaforizacija 5, realizovan je i projekat Pijan kola ne vozi 3, koji je namenjen učenicima trećih razreda srednjih škola, a cilj je da se unaprede znanja i stavovi mladih o tome kakav uticaj ima alkohol na učesnike u saobraćaju. Ova dva projekta su u ovoj godini obuhvatili oko 800 učenika trećih i četvrtih razreda srednjih škola u Novom Sadu.